Klub malog futbala Vranje igra treću utakmicu, odnosno majstoricu polufinala play-offa sa ekipom Fona u Beogradu večeras i zadovoljstvo mi je što u studiju televizije Vranje posle dužeg vremena mogu da poželim dobrodošlicu Igoru Stojanoviću u Žiketu. Igore, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Hvala na pozivu. Molim. I Milošu Trajkoviću, budi i tebe dugo čekamo, Miloše, da nam dođeš. Dobar dan, dobro. Tako je, dobar dan i vama i svim vašim gledalcima. Hvala. Ovo je lep povod za vaše gostovanje. Nadali smo se svi da će biti ono 2-0, ali dobro, tim međusobnim duelima. Zna se koji je cilj, jeste spremni za večeras? Spremni smo, malo smo kalkulisali u toj drugoj utakmici u Beogradu, pošto imamo probleme sa kartonima, sve karte smo bacili na ovu večerašnju utakmicu, mislili smo da je to pametan potez, ja i dalje stojim iza toga. Večeras nas očekuje majstorica protiv odlične ekipe i aktuelnog prvaka Fona, očekujem naravno pune tribine, očekujem težak meč, ali očekujem i našu sigurnu pobedu. Mislim da smo kvalitetni i da smo to u toku ovog prvenstva pokazali. Pred našom publikom mislim da oni nemaju šta traži. Jednostavno, ovo je samo jedna utakmica ka našem putu, a to je titula. Ne bi se sad zadovoljavao time da samo uđemo u finale, svi razmišljamo na taj način, hoćemo titulu i to je to. Ovo je samo jedan stepenik ka tituli. Ne zna se ni tamo ko će biti bolji. Jer tamo je večeras također majstorica u 8:30 večeras. Loznica-Konjarnik, igra se u Loznici. Mislim da bi bilo iznenađenje da Konjarnik dobije, ali nije nemoguće. Momci iz Beograda imaju veliko srce, drugarsku ekipu, bore se, pokazali su da mogu sa svima, tako da večeras ne bi isključio mogućnost iznenađenja, ali bi ga sveo na minimum. Mislim da je Loznica favorit. Da, Loznicu smo gledali prošle nedelje ovde u finalu Kupa. Iako je, čini mi se, Pazar bio bolji u prvom poluvremenu, oni su onda u drugom preuzeli inicijativu i na kraju slavili. Dobro, svi su novi protivnici poznati, sa svima njima ste igrali, sa Fonom, šalili smo se. I sve smo pobedili. Tako je, pobedili. I onda, još mi je sveže pamćenje u onoj prvoj utakmici kada je bilo 2-2. Kada smo se svi mnogo nervirali. Nadam se da neće tako biti i nadam se da se neće ponoviti prvo poluvreme iz ove prve polufinalne utakmice. Molila bi vas. Prvo bi se vratio na utakmicu 2-2. Mislim, nadam se da će danas, što se tog dela tiče, suđenje biti korektno, ne tražimo ništa, neka bude 50-50 i neka bolji pobedi. Sve nam se to vratilo u ovoj utakmici i mislim da smo to naplatili na taj način. Nismo zaslužili pobedu u ovoj prvoj utakmici protiv Fona, jesu oni bili bolji, imali svoje šanse, ali smo mi pokazali da imamo veliko srce, da se ne predajemo do kraja i da smo pravi tim. I došli smo do tih produžetaka u kojima oni bukvalno nisu imali snage da nam ispariraju. Pobedili smo i šta vam kažem, večeras ćemo opet i to je to, idemo u finale. Miloše, ti si dobio nagradu na toj utakmici finala Kupa za najboljeg strelca lige, to pratimo već duže vreme i zaista si ovo je jedna od tvojih možda najboljih sezona, ne znam, ti ćeš bolje znati kako je ti ocenjuješ. Pa dobro, i prethodna je bila isto dobro, ali ovo smo eto tako krunisali tom nagradom koju već čekam dve godine sam drugi strelac lige, konačno i prvi. Još je ove godine bilo i tog pehara, tako da se sve nekako namestilo. Koliko golova je to? 25 u regularnom i evo 3 ovako, mimo toga. U play-off. Tako da... A bit će još? Biće ih još, nadam se. Da, naravno. Pogotovo večeras. Koliko već večeras? Večeras, obavezno, nemoj da nas razočaraš. Pa neću, potrudit ću se. Kako su tvoje očekivanja što se... Pa što se tiče naše ekipe, mi smo maksimalno spremni za večeras, koncentrisani, tako da... Očekujem pune tribine, to je nama najbitnije, to je naš 6. i 7. igrač. Možda će obe tribine biti pune večeras, imamo najavu dosta navijača. Tako da mislim da će biti zanimljiv meč. Što se tiče tog prvog meča, igrali smo u nekom grču, zašto, ne znamo ni mi. Malo je na kraju sreća bila na našoj strani, tako reći, vratili smo se iz mrtvih. Gubili smo 2-0, 2-2 na produžetke dobili. Nadam se da večeras neće biti tako. Da ćemo možda rešiti to u regularnom delu. Pa vidjet ćemo, ekipa je spremna.
100% će dati sve. I mi se nadamo da se neće ponoviti to, ta utakmica, to prvo poluvreme. Sasvim smo sigurni da imate kvalitet i da ste se dobro pripremili. Neki moj utisak, pošto vas pratim od osnivanja, je da mi najviše igramo srcem i da ova generacija, da svi vi, da ti Igore i Davor i ostali koji možda eto, neki najavljuju da neće više igrati, da ste zaslužili da budete, da igrate finale i da budete prvaci. Zaista ste, čini mi se, deo svog života posvetili ovom klubu. Pa veliki deo svog života sam ja posvetio ovom klubu. Od prvog do poslednjeg dana sam igrao ono maksimalno. Ja sam najavio povlačenje na kraju ove sezone. Ne bih volio da mi ova utakmica večeras bude poslednja. Mislim, ono, siguran sam da neće, da idem u finale i da će to biti kako treba. Svi smo bukvalno iz Vranja, sem PC Jovanovića koji iz Niša, znači osjećamo klub na pravi način, učimo ove mlade momke da znaju šta znači klub, šta znači taj osjećaj kad igraš za ovaj klub, koji je već sa ovih 17 godina napravio solidnu istoriju. Mislim, idemo dalje, idemo korak po korak. Očekujem da nas danas navijači nose, da nam daju dodatni vetar u leđa i da dođemo toliko željnog finala, a tamo ćemo redom. Finalna serija već kreće odmah za vikend i to je vrlo bitno. Igraće se sreda, subota, tako da nas čeka paklen ritam, nadam se, posle ove pobjede večeras. Imamo par problema, par igrača sa povredama. Neke su malo teže, neke su malo lakše, međutim ja sam siguran da će večeras svi igrači dati sve od sebe da dođemo do tog željenog finala. Miloša, pretpostavljam da i ti isto misliš. Pa da, prošle godine smo se sapli na ovom stepeniku, nadamo se da ove godine neće biti tako. Možda ćemo ove godine pomeriti stepenik više i ući u to finale. Mislim, do sada klub nikada nije igrao finale, bilo bi ova lepa kruna. Jeste. Tako da ekipa je spremna, jednostavno, ekipa je spremna, siguran sam da će svako dati svoj maksimum večeras, da se niko neće štediti, imamo probleme sa povredama, međutim to večeras neće biti ni izgovor, ni ništa, tako da, šta znam, pobeda večeras. Nema li bi priče, nema li večeras je pobeda. Jeste, mora tako da bude, pa i Fon dobro igra, ne možemo da kažemo, nisu oni slučajno do ovde došli, ali svako ima svoju priču i ove utakmice su sasvim nešto drugo, mnogo su drugačije od regularnog dela. Šta presuđuju takvim utakmicama? Pa mislim da će večeras, kao i u takvim utakmicama, presuditi veća želja, zalaganje, mi smo približnih kvaliteta. Obe ekipe su približne kvalitete, oni igraju malo bolje, mi igramo malo organizovanije, imamo čvršću odbranu, svako će probati da te svoje kvalitete iskaže na pravi način. Opet vam kažem, mnogo znači domaći teren, mi smo ovde izgubili posle 5 godina od Wintersporta, znači u nekoj utakmici u kojoj se nismo ni nadali. Mnogo nam znači publika, imamo samopouzdanje. Ja iskreno kažem, ja jedva čekam da utakmica počne. Jedva čekam, nemam nikakvu tremu, nisam spavao sam lepo, sve kako treba, ali jedva čekam da utakmica krene. Jedva čekam da izađemo pred našu publiku, da još jednom pružimo dobru partiju i kažem, da uđemo u finale i da to bude najveći uspeh našeg kluba, ali da to bude samo još jedna usputna stanica, znači još jedan stepenik ka tituli. Nećemo se zadovoljiti time da samo uđemo u finale. Tako ja razmišljam. Odlično. I vaša verna publika to očekuje, kao i svi ljubitelji fudbala ovde iz okruga pa i šire. Svi to potenciraju, i ljudi iz Fudbalskog saveza sa kojima sam razgovarala prošle nedelje su istakli da je Vranje, znači zaista jedna odlična ekipa i upravo zbog toga smo i dobili organizaciju ovog kupa i dolaze nam i reprezentativci. Najavili su iz Fudbalskog saveza da će se igrati još jednu utakmicu reprezentacije ovde. To govori u prilog tome, znači da se fudbal ovde voli, ali ste sve, mislim, čitav taj put vi trasirali, moramo to da kažem. Kada već pominjem reprezentaciju, od tebe smo dugo čekali da nam dođeš baš upravo tim povodom, jer si ove godine igrao još jednom, opet, znači već si bio pozivan u reprezentaciju, a sada si igrao u Mađarskoj zajedno sa klupskim kolegom. Kako je tvoje iskustvo?
Pa jeste, igrali smo dve prijateljske utakmice sa Mađarskom. Pa šta znam, reprezentacija je neki najviši nivo. Mislim, nije baš kao u klubovima, ipak je tamo i više trenira i više se radi i velika su očekivanja od nas, tako da tamo jednostavno kada budeš otišao daješ maksimum i moraš biti spreman za to. Tako da lepo iskustvo, dosta se radilo, dosta se treniralo, igrali smo tamo dva meča, prvi smo izgubili, drugi igrali nerešeno, međutim dobre proverene utakmice za nas su bile da vidimo gde smo, šta smo. Pa vidjet ćemo, ja se nadam da smo ja i Nemanja zadovoljili neke njihove kriterijume, pa nas možda u budućnosti opet i pozovu. Pa naravno. Mi smo tu. Gde da ne pozovu najboljeg strelca lige, a možda i najboljeg igrača. Ko zna, vidjet ćemo na kraju sezone. Da. Šta kažeš ti, ove Igore, za ove mlađe? Mislim, ipak je malkice mlađe. Ma, dosta su mlađi oni od mene. Sve je zasluženo. Pa, slušaju. Moraju da slušaju. To je jedan put koji su oni prešli od mladih igrača do sad već igrača koji su u zrelim godinama, koji pružaju maksimum, izdržali su sve one treninge sa mnom i sve ono što je bilo i onda je to i kao kruna karijere došla reprezentacija. Moram da se našalim malo. Slušaju momci, vredni su, rade, daju sve od sebe. Ja večeras očekujem isto da oni nose našu igru, da i mi pomognemo samo i da to bude tako, ja sam to njima rekao, svi to znaju šta se očekuje. Ne znam, da to bude kruna jedne karijere naše, mislim i klubske, znači da to posle svih ovih godina kad smo se borili za opstanak, kad smo nesrećno ispali, kad smo se vraćali, ovo je nešto što čini klub velikim. Znači, svi ti igrači, svi navijači, uprava, grad koji stoji iza nas, znači ja bi se svima zahvalio i ovih pozovi da dođu večeras. Da nas podrže i da zajedno s nama slave ulazak u finale. Kako da ne, vi ste jedan, pa čini mi se jedini klub koji toliko dugo igra u najvišem rangu takmičenja, nemate te neke velike oscilacije, tu ste gde ste u najelitnijem našem rangu i zbog toga imate podršku i grada i svih struktura, zato što zaslužujete, zna se ko je najorganizovaniji. Tako je, mi smo jedna prava sportska priča, opet kažem, sa ljudima koji su većinom iz Vranja, znači lokalna je priča, ljudi to prepoznaju, vide da mi igramo srcem, da se borimo, da uvek dajemo sve od sebe, zato nas i vole i poštuju i dolaze da nas gledaju. Nema nekih, kao u ostalim klubima, plaćenih navijača ili tako, svi dođu i ono oduševljeno, jedva čekaju svi utakmicu, isto kao i mi. Miloše, malo čas spominjamo, koliko je tebi kada si došao u klub, dolazio si i odlazio, ali si uglavnom, znači, član ove ekipe, eto, značilo kada vidiš njih kako trče u 40. godinama njega, Davor i ostale, jel to može da motiveše, jel ono, da kažem, pa dobro bre, kad mogu, oni mogu, valjda i ja, mislim, ti nemaš tih problema, uvek dobro igraš, ističeš se, ali dobro, jel, evo kako reaguju mlađi. Pa dobro, jeste, ja se malo i šalim na njihov račun, u vaše godine ja možda neću uopšte ni da igram fudbal, tako da, ipak su mi malo fascinantni u tom smislu. Pa znači nam, pazi, mi smo trenutno neki sklop nekih mlađih i starih igrača, znači mladosti i iskustva, tako da možda to i daje neke, to jest te rezultate koje imamo trenutno. Verovatno nam znači, mislim, oni stari malo su više pozadi, mi smo malo više napred, dopunjujemo se u tim nekim segmentima igre, tako da znači nam dosta jednostavno. Znači nam dosta. Ali samo bih teo da kažem za publiku, što se tiče publike, mislim, u Vranju nema šta, videli smo svi da imamo najviše broj publika, nama je malo i krivo kad odemo na drugim utakmicama, kad vidimo po 50 ljudi na tribinama, prosto neverovatno da u prvu ligu ima toliko malo gledanosti, tako da bi Savez, malo grad trebali da prepoznaju da koliko u stvari Vranje voli fudbal, da bude više okupljenje i reprezentacije i da se to jednostavno se digne još na većem nivou. Da, dobro, pa nadam se da će tako biti. Evo, da završimo ovaj razgovor pozivom, znači da večeras svi dođu u sportsku halu, svi koji vole fudbal i vole naš klub, naravno da vam pomognu, vi ste potpuno spremni, pa ćemo onda, nećemo sada ništa o finalu, vidjet ćemo se nakon toga, pa ćemo praviti, analizirati i praviti neke najave vezano za taj finalne sukcese.
Tako, ja bih samo još da kažem da navijači dođu malo ranije i da će od onog broja koji dođe zavisiti da li će se otvarati i druga tribina. Tako da neka dođu, zauzmu svoje mesto, ponesu žute majice, da danas hala bude žuta i da nas nose do pobede. Jel moramo svi da obučemo žuta? Pa moram, naravno. Tako je, tako je. E pa dobro. Hvala vam puno, momci, znate već da naša kuća u potpunosti podržava sve što vi radite i da vam želimo naravno puno uspeha i da smo svim srcem od vas. Hvala vam. Hvala vam puno. Hvala.